pričamo u jednom predivnom trenutku. Mundijal je krenuo u okviru, zna se da fudbal, da mladi ne poznaju granice. Upravo dok vi ja razgovaramo, deca iz Srbije i Bugarske igraju mali fudbal. To je jedna predivna poruka koja može da bude veoma značajna i koju treba negovati i čuvati. Pa u tom smislu vaša pozicija, vaše mesto, vaša uloga je veoma značajna. Pa jeste, dobro ste uvod napravili. Mundijal je skup ne samo fudbala, nego svih i rasa i vera i nacija i kultura. Nema granica. Nema granica i mislim da je ovde na jednom užem, da tako kažem, mestu na našoj lokaciji pokazujemo na dobrom primjeru kako to treba da funkcioniše u praksi. Upravo zato ja se nalazim ovde da ispred Fudbalskog saveza Srbije podržimo ovaj festival fudbala, podržimo ovu misiju, ne samo zbog fudbala, već upravo iz razloga koje ste napomenuli. A to je najvažnija stvar na svetu, ne fudbal, nego da deca iz Bugarske i Srbije na jednom mestu se druže, upoznavaju i igraju fudbal. To je najvažnija poruka koju možemo odavde da pošaljemo. Šta još imate, vi imate mini maxi ligu i tako dalje, šta koncipirate, kako razmišljate za dalje? Pa jeste, bazični fudbal u Srbiji podrazumeva sve. Znači, od najmlađeg uzrasta pa do veterana, iako mi prioritet dajemo dečijem fudbalu. Jedan od naših najvažnijih i najvećih projekata je Mini Maxi Liga, koja okuplja 10.000 dečaka i devojčica na teritoriji cele Srbije. I deca iz Dimitrovgrada su učesnici Mini Maxi Lige u Pirotu, koja se igra, a nadamo se jednog dana da će postojati potreba i kapacitet, s obzirom na infrastrukturu postoji, da se i u Dimitrovgradu igra Mini Maxi Liga ili neki drugi naš projekat.